Dobar dan i dobrodošli u moj novi Minecraft tutorial. U ovom tutorialu, kao što sam rekao, idemo da ubijemo Wither bossa i da dobijamo Nether Star, to je vilajetsku zvezdu. Evo, krećemo. Sad ćemo da ubijemo, sad da skinem ovo. Dosta sam radio, evo, kao što vidite ovdje, skupio sam ove tri lobanje, od koje ćemo napraviti vitera. Uzet ćemo duščanik, evo ovako, uzet ćemo 10 komada i vidim kako samo idem. Evo ovako, uzet ćemo ovoliko duščanika i evo uzet ćemo sad moj ovaj začarani armor. Prije nego što ćemo da odemo kod vitera, pokazat ću vam nekoliko novih stvari koje sam napravio. Samo ovo prvo ostavim gore. Evo tako. Kao prvo, prvo ću vam pokažem kako napravite zlatnu jabuku i enchantovanu zlatnu jabuku, pošto sam ja već ovdje napravio jednu za vitera. Enchantovanu, u stvari prvo ćemo ovako. Običnu zlatnu jabuku pravite ovako. Znači, stavite jabuku i okružite sa ovim polugama i znači piše plavim slovima zlatna jabuka. Enchantovana zlatna jabuka je malo jača po pitanju resursa koje skupimo. Znači, uzmete blokove i stavite oko nje. I onda dobijete enchantovanu zlatnu jabu koja je jako dobra. Ja se neću više da pravim i ostavit ću ovdje, znači, ovu zlatnu jabuku, ovo ostavim tu i ova. Ovo ostavim ovdje. Kao što vidite, mač mi je jako jak. Znači, dosta sam skupljao stvari. Uzet ću dve piletine u slučaju da me ubije. I uzet ću nekoliko napitaka, samo da vidim još nešto, znači to bi bilo to. Prvo da vam pokažem, znači sve što sam napravio malo. Prvo, ovdje ćemo dole ići da ubijemo tog litera, znači dole ćemo ga napraviti da nam ne bi porušio ovaj svet. Mapa će vam biti sad u deskripciji za download sveta. Ja sam za sad napravio ovaj jednu moju malu farmicu, čisto da imam onako malo, onda imam ove farme, to ste već vidjeli odavno, gore na selo ste vidjeli već. Sad, novo što sam napravio je jedan rudnik, sad ću da vam ga pokažem, to je ovaj rudnik, znači kad uđete dole samo ćete ovako ući i zatvorite vrata. I sad ovdje ćete imati, ja sam ovo već napravio i vi ćete tu sad imati da pravite, dalje gradite svoj rudnik. No, idemo mi sad da ubijemo tog vitera. Samo se popnem gore. Ovako. Malo je teže ići iz vodu. Ne. Ja. Ne. Sačekajte, sad ću malo da pauziram dok se ja ne popnem gore. I evo, vratili smo se opet. Uzet ćemo otpornost na vatru. Uzet ćemo regeneracije 2 napitka. Uzet ćemo snaga 2, 1 napitak. Onda ćemo duzimo, ali da vidim što još imam, regeneracija 2. Mislim da će to biti to, da će to biti dovoljno napitaka, to će ja sve popiti pre borbe. Samo da to lepo ostavim. Ovako. Znači, ima 100 health-a, otporan je sve damage koje nanesem. Vidjet ćete sve
Evo, samo da siđemo dole. Daj Bože da gubim spreja. Pauzirat ću, sad ćemo se vratiti brzo. Evo, vratili smo se i ovako ga pravite, znači idete ovako dva. Ovo, sad, jedno je to. Meni će trebati ovdje zlatna jabuka. Znači, ja ću to da uradim malo na moderni način. To. Sada moram da popijem napitke. Znači, to ću da dostavim, to ću da ostavim. Ovdje ostavim. Sada popijem. Sada mi traje 8 minuta. Imam za regeneraciju 2, ona traje 0.22, dobro popit ću je prvi, pojet ću zlatnu jabuku, tako. Ne, moramo brzo da završim, Evo ga Viter. Samo malo saknem brzo. Pošto se dešava eksplozija na jaka. Kao sam rekao, evo. Brzo malo nagubljamo. Evo, meni se baguje. Jao. Neću uspjeti da gubijem. Jao, moram brzo, moram nazad igru. Ajde, pomeraj se, šta je ovo, ne mogu da verujem! Ne mogu da verujem, znači. I evo, vratio sam se i ubio sam ga, kao što vidite. Morao sam samo napravim tu jednu malu kratku pauzicu, zato što mi je jako bugovalo, kao evo vidite i sad buguje. Znači, grozno mi je ovo. Sad ako želite da skinete moju mapu, evo kao što vidite, sad ću vam pokazati, samo da prestane malo da bugujem. Eto, borili smo se protiv Viter bossa. Znači, ja sam zbog problema snimanja, evo, sad ću vam pokažem sam. Evo je ta zvezda Velajeta, imamo je ovdje i sad ću da je iskoristim, sad i neću sada, iskoristit ću je kasnije. I mislim da je to bilo to, ja više neću snimati na ovom svetu, to je bilo to od mene, doviđenja, vidimo u sljedećoj epizodi.